uz sve naše probleme koje imamo. Neko se setio i velikih problema, onih koji su uz nas i oko nas, koji su nam verni pratioci i najbolji prijatelji i koji dele našu sudbinu. Pričamo o psima. U nastavku pričamo o životu onih pasa koji ne svojom krivicom nemaju svoj stalni dom, koji završavaju u azilima. Uslovi i ophođenje prema njima u pomenutim azilima širom naše zemlje je tema koja struji najviše društvenim mrežama. I to najčešće, nažalost, kada dođe do snimaka koji dokazuju zlostavljanje, mučenje pa i ubijanje pasa. Tim povodom organizovani su protesti u Beogradu i u Nišu. Mi ćemo u narednih 20 minuta pokušati da izanaliziramo ko je kumovao o takvom stanju, ko je kriv što se ono ne rešava, što se tu ništa ne popravlja i šta bi mogla da budu eventualna rešenja. Među nama večeras Vladimir Terzin, on je veterinar, nekada pomoćnik gradskog sekretara za zoohigijenu i Ivan Ivanović, aktivista za zaštitu životinja. Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Ivane. Hvala vam mnogo što ste došli ovde. Dobroveče i vama, naravno, Vlado. I sad, hajde da popričamo malo o tome. Dakle, mnogo je azila, ali koje su negde glavna žarišta, Ivane, koja viđamo po Srbiji i koje su ta glavna žarišta odakle nam stiže ta videodokumentacija o svemu onome kroz šta te životinje prolaze? Pa trenutno to stiže iz Bora, zahvaljujući udruženju PIT. Mi smo slali, stiže iz Loznice, stiže iz Stare Pazove. U suštini, ono što je najbitnije u svim prihvatilištima u Srbiji je isto stanje, zato što to niko nikada nije kontrolisao na pravi način. Gde god da se, jer svuda je zabranjen ulaz. Ako se ništa ne krije, zašto je zabranjen ulaz u prihvatilištima? Zabranjen ulaz kome? Zabranjen ulaz bukvalno svima. Znači, svakome? Da, udruženja ne mogu da uđu u određena prihvatilišta, a sve to javna delatnost. Na osnovu zakona o dobrobiti životinja nama je omogućeno da uđemo u prihvatilište. I tu sam htjela da vas pitam, znači šta kaže zakon? Da li postoji neka uredba u tom zakonu gde će se reći prihvatilišta su zatvorena i ona ne mogu da se obiđu? Ne, ne, postoji. U zakonu je jasno definisano da je obavezna saradnja sa udruženjima i da je obavezno da se dozvoli prilaz i pristup i da prihvatilište bude otvoreno jednako za sve. I za građane, i za aktiviste, i za udruženje. Vlado, kada ste videli ove snimke, neke od ovih snimaka, mislim, jezivi su. Zaista, mučno ih je gledati. Je li to nešto što vam je poznato da je stanje u našim azilima? Ja moram da kažem da do jedne određene mere da, pošto ja to pratim preko društvenih mreža i mogu da se vide ti snimci, nije to nikakav problem naći. Međutim, smatram da pre svega sa nekim pojačanim nadzorom na tim prihvatilištima te stvari mogu da se reše. Trenutno jeste stanje tu loše i to ne možemo da kažemo da nije i bilo bi smešno da kažemo da nije, ali sam potpuno siguran da uz neki veći, znači, nadzor to može da se dovede u red. Naravno, i u ono vreme kada sam ja na neki način upravljao nekim prihvatilištima na teritoriji grada Beograda, ja sam i tada stalno pričao i sada stalno pričam o tome da su prihvatilišta prelazna rešenja. Znači, mi moramo da pokušamo da rešimo pre svega to što, evo, i sad smo imali prilike da pričamo o tome, da nalazimo odrasle pse na ulici. Odakle su ti psi? Znači, psi koji su stari po 4 godine, po 5 godina, po 6 godina. Odakle su ti psi? Znači, to su psi koji su nekada bili vlasnički. Ali nije ispoštovan zakon. Znači, to je gotovo kao pravilo, govorite? Da, apsolutno. Skoro, štenci se jako malo nalazi. Ima ih, ali se malo nalazi. Nažalost, i ako se ostave napolje, pogotovo po ovako nekom vremenu, oni ubrzo uginu i to jednostavno je nešto što ćete teško pronaći. Međutim, vi na ulici nalazite odrasle pse. Odakle su ti psi? Pa oni mora da su odnekuda stigli, da su bili nečiji ili da su nekome pripadali. A taj neko nije ispoštovao zakon i nije ih čipovao i vi ne možete da utvrdite kome ti psi pripadaju. Ne možete ni da dokažete, jel? Ne možete, jeste. Jel, ako bi bio pas čipovan, on bi imao svoj, da kažem tako, kao mi što imamo matični broj, po tom matičnom broju vi biste mogli da nađete čiji je to pas, znači pripada tamo nekom Miki Mikiću, Peri Periću, nema veze kome, i vi lepo odete i tog čoveka kaznite sa 100.000 dinara. Kada biste kaznili 5 tih nekih pera, razumete, onda bismo lako došli do priče da pas nije igračka. I to je ono čemu smo mnogo puta pričali, a i ranije kad smo imali prilike da pričamo o tome,
upravo smo objašnjavali da pas nije igračka, da psa ne treba uzimati za, ne znam, dečiju zabavu. Dečiju zabavu i tako dalje i tako dalje. Da je to obaveza koja traje sljedećih 10-15 godina, ako je pas zdrav. I da jednostavno ljudi koji to uzimaju treba da budu odgovorni i treba da urade sve ono što za tog psa treba da se uradi. E dobro, ovo što nam je sad rekao Vlada je kada imamo posla sa normalnim ljudima, kada imamo posla sa ljudima koji imaju emociju, koji imaju onako osnovnu ljudsku empatiju. Hajmo sada na onaj deo priče koji ne želimo da čujemo, koji niko od nas ne želi da čuje. Kako jedan pas dođe u azil i šta mi danas znamo, šta se dešava u nekim azilima? Pa svi ti odrasli psi dolaze od ljudi kojima više ne trebaju, tipa kada se razboli pas, kada treba se plati nešto za njega, kada postane troša gazdi tom nekom vlasniku, onda prvo što urade, znači oni ih izbacuju po ulicama. I to po svim ruralnim mjestima Srbije, možda manje ovdje u Beogradu, ali ovdje sigurno u naseljima Beograda se dešava isto. Drže ih na lancima, drže ih čisto dok njima ispune neku potrebu, kada više ne trebaju. Prvo što urade, baš zato što nisu čipovani, najlakše mi je da ih bace na ulicu ili čak imamo i slučajeve ubijanja koji su strašni. Znači tome smo svjedočili sve u ovih mjesec dana. Od strane vlasnika sada govorite? Od strane vlasnika, nažalost. Mi smo baš po neki dan isto slušavali neke pse iz Barajeve ovdje, znači skinuli sa lanca koji su bili tamo ostavljeni, napušteni. Mjesec dana, znači se bez hrane i vode u katastrofalnom stanju, znači nadamo se će preživjeti. A ko pse sa ulica odvodi u azil? Kako ide taj postupak? To bi trebalo da bude regulisano zakonom da svaka opština ima svoje prihvatilište, da to radi i služba zoohigijene. Problem je što 80% opština nije ispunilo svoju zakonsku obavezu. Oni sklapaju ugovore sa privatnim firmama, sklapaju ugovore sa drugim opštinama, znači sve to rade nelegalno, znači zato što je u zakonu jasno definisano svaka opština mora da ima svoju službu za higijene, mora da ima svoje prihvatilište. I problem je što se sve to vrti oko novca, to su ogromne pare, znači skoro 100 miliona evra za 4 godine država Srbije i građani države Srbije su izdvojili za ujede pasa i za rad službe zoohigijene. Vi kad pogledate ugovore, vi ćete vidjeti da par firmi samo radi određene oblasti. Par privatnih firmi. Znači, ajde da se vratimo na priču o novcu koja, slažem se, jeste verovatno ključna u svemu ovome. Vlado, da je sve kako treba, kako bi izgledala sudbina psa u azilu? Sudbina psa u azilu po našem zakonu, pošto zdrav pas ne sme da se eutanazira, on bi proveo svoje vreme u azilu do nekakvog udomljavanja. Ali upravo ovo i što kaže gospodin Ivan, ja bih to još jedan puta apostrofirao. Znači, mi ovde moramo da radimo na mnogo drugih stvari. Pre svega je stvar u edukaciji. Druga stvar je, da kažem tako, i u nečemu što sam ja predlagao kad sam imao prilike da predlažem takve stvari, a to je da jednostavno sve, znači recimo policija, inspektori, znači veterinarski i tako dalje i tako dalje. Treba da krenu po svim ruralnim sredinama i da god vide psa da ga čipuju, ako nije čipovan, i da upišu vlasnika tamo gde su psa našli. Bez obzira što će taj neko da tvrdi da to nije njegov pas, da je ne znamo neko da došao i tako dalje i tako dalje, što je obično laž, i da se onda sprovedu opsežne mere sterilizacije. Dobro, i vi na taj način... hoće li neko reći nema dovoljno ljudi za to ili to je previše skupo? Ne. Evo šta je skupo. Skupo je to da ste vi, znači, u protekle 3,5 ili 4 godine na stvari koje ne rešavaju ništa dali 100 miliona eura. To je skupo. Da su tih 100 miliona eura usmereni na pravi način, vi biste do sad verovatno 80% stvari rešili. Prema tome, to može i mora da se rešava na pravi način. A jedini pravi način je, razumete, da više kada nađete psa na ulici, da pas ne bude nepoznatog porekla, nego da pas nekome pripada. I da onda vi po tome možete da to uradite. Jer na kraju krajeva, ako malo razmislite o tome, a što biste recimo registrovali auto ako to niko ne kontroliše? Što vas briga? Što da mi se bacite 20, 30, 50 hiljada dinara na registraciju automobila? Vi registrujete auto da biste prošli tehnički pregled. Pa da, ali generalno te kontrole postoje. Evo ja da vas pitam, ja imam sad, ne znam, 7-8 godina, nikada niko nije kontrolisao da li je on čipovan. Što jeste? Upravo to. On je, znači, kontrol. Pa ja to, znači, kažem. Vi ste svesni da će jednoga dana negde neka, znači, policija da vas zaustavi i da proveri da li vam je auto registrovan. Ovde ste svesni da vam to nikada niko neće proveriti. A ovde ste svesni da otprilike to nikada neće da se dogodi. Dobro, ajmo malo o novcu. Samo još jedna stvar koja je ovde jako, jako, znači, važna.
Vi veterinarskih inspektora imate 300 na teritoriji cele Srbije, što je skandalozno mali broj. Znači, skandalozno mali broj. Ti ljudi od svog značaja posla ne znaju gde će pre. Jer oni imaju i uvoze, i izvoze hrane, i kontrole mlekara, i klanica, i svih značajih mesta gde se prodaje hrana, i pijaca, i ne znam i ovoga i onoga. Ti ljudi jednostavno ne znaju gde će pre. Znači, mi pre svega, ako bi trebali nešto da uradimo, trebali bi da povećamo broj veterinarskih inspektora, bar za duplo, a da onda u okviru toga odredimo jedan tim ljudi koji će da se znači upravo ovim stvarima kojima treba da proverava prihvatilišta, da proverava sve to, razumete, i da proverava te službe zoo, znači higijene, gde taj novac očigledno nestaje kroz neke rupe negde. Ja bih samo nadovezao ovde. Ajmo malo o tome. Sam nadovezao ovde baš na gospodina Vladu. Mi imamo to ogroman problem zato što saradnja udruženja i uprave za veterinu ne postoji. Znači, vi imate inspektore koji su išli zadnjih 14 godina da kontrolišu prihvatilište države Srbije i u svakom izveštaju oni su pisali da je sve super, da je sve dobro, da svako prihvatilište ispunjava pravilnik države Srbije. Dobre. U Srbiji ne postoji ni jedno prihvatilište koje ispunjava taj pravilnik. Najbliže ispunjenju je možda prihvatilište u Aranđelovcu, ali ni ono ne ispunjava sve. Svi ti ljudi su godinama pisali kao sve je dobro, sve je u redu, sve je super, psi su tamo zdravo, ništa ne fali. Šta to znači da nisu ni bili tamo? Ne, oni odu tamo, znači. I to znači da oni ne govore istinu. I to ja smem javno da kažem, znači bez problema. U normalnoj državi, prva stvar posle ovakvih skandala, bio bi smenjen načelnik Republičke veterinarske inspekcije. Taj čovjek sedi tu previše godina i previše godina ćuti na sve što se dešava. Ja sam bio svedok kada smo išli u prihvatilišta, kada je on zvao i rekao nemojte ići na kontrolu. Takav čovjek ne treba da bude tu. U istoj ovoj situaciji, znači koja se desila ovih zadnjih dana, svi načelnici okruga treba biti smenjeni gdje su nađene greške. Svi zajedno, znači oni su tu da zaštite dobrobit životinja. Niko od njih nije zaštitio dobrobit životinja. Dobro. Vi ste ispričali jednom i rekli ste ovako, svaki pas košta 250 evra svaku opštinu u Srbiji. Tako. Ogromna malverzacija vrši se već 13 godina. Niko ne poštuje zakon o dobrobiti životinja, a lokalnim moćnicima često je lakše da pobiju životinje i da kažu da su na taj način problem rešili. Kome stiže novac? Ko daje novac i gde taj novac završava? Taj novac... Jel se zna to? Pa ne znam se u svim opštinama, ali se zna u nekim slučajevima. Naprimjer, vi imate tu firmu, jednu privatnu Avenija MB, imate firmu Azu, znači imate da jednostavno, vi kad utvrdite, kad ode inspekcija, ti psi ne postoje. One pse koji su odradili u Aranđelovcu, naprimjer, oni su nestali u Aveniji. Nikad se nisu vratili u Aranđelovcu. Oni su zakonski dužni da vrate sve pse, znači da urade CNR program i da vrate psa nazad gdje su uhvatili. Ti psi se nikad nisu vratili. To nije samo Aranđelovac primjer, to su svi gradovi u Srbiji primjer. Gde su onda ti psi? Ti psi su jednostavno nestali sa lica zemlje i niko nikad nije našao njihov trag. Je li opravdano tu pretpostaviti da su ubijeni? Pretpostavljam, ja sam skoro pa siguran znači, da su oni pobijeni. Načelnica koja je zadužena za taj sektor dole je otišla i napisala u izveštaju da je sve u redu. A tih pasa nije bilo, ona nije mogla da ih nađe. Ta žena je trebala biti smenjena odmah. To se govorimo o Kraljevu. Šta su oni uradili? Baš Kraljevo je primjer i Niš je također primjer. Gde god se neko pobunio, gde god je neko podigao glas i počeo da govori istinu, oni su krenuli da satanizuju udruženja, znači da napadaju udruženja, da napadaju na njih. Udruženje Spaske trpi nevjerovatnu torturu, baš od strane Republičke veterinarskih inspektora. Oni traže udruženju da ispuni pravilnik države Srbije. Onaka kakav jeste. Zamislite udruženje koje se financira donacija da mora da napravi veterinarsku ambulantu u svom smeštaju, znači u prinudnom smeštaju. To je prinudni smeštaj gde mi sklanjamo povređene životinje, tražimo donacije da ih lečimo. Da li možete i vi da radite kao i oni da napravite saradnju sa nekim veterinarskim ordinacijama? Pa mi imamo saradnju, znači zato što mnogi ljudi, čak i vlada, vjerojatno sigurno, znači mnogi ljudi su pomagali baš tim udruženjima, znači mnogo usluge su uvek bile jeftinije, znači ali ono što oni urade, oni puste da radi prihvatilište Kraljevo koje je danas zatvoreno. Baš na osnovu izveštaja Republičke veterinarske inspekcije. Kada je ministarka naredila sad da se krenu inspekcije, načelnik je pobegao na odmor, naprasno. A napali su to baš udruženje i njemu su naredili, znači zabranu, čak su zabranili veterinarima da pružaju pomoć psima koji se nalaze u tom udruženju. A to je sramno za ovu zemlju. I sad, Vlado, koliko negde imate utisak da je ovo uspelo da se nametne kao tema ili nije? Dakle, postoji jasna jedna grupa ljudi, nekih javnih ličnosti koje će osuditi vrlo jasno sve ovo što se dešava. Ali jesmo li mi došli u fazu da kao društvo nas ovo ne boli previše? Negde od 2009. kad smo doneli zakon o dobrobiti životinja,
ta tema se pokrenula sa neke mrtve tačke na koje je do tog vremena bila. Ja sam u to vreme radio mnogo na tome, pa sam između ostalog imao prilike da posećujem neke zemlje Evropske unije i da vidim kako to tamo izgleda i tako dalje i tako dalje. Negde iz 2010. ili 2011. potpuno me porazila jedna analiza Evropske unije koja govori o tome da 82% stanovnika Evropske unije nema nikakav odnos prema životinjama. Ali nikakav. Znači, da li su žive, da li su mrtve, da li pate, da li ih neko leči ili ih niko ne leči, ili postoje ili ne postoje. Znači, 82% ljudi u okviru Evropske unije nema nikakav odnos. Ne zanima ih, jednostavno nemaju nikakav odnos prema tome. Shodno tome, ja čak mislim da je naše društvo mnogo humanije, da je možda mnogo više napredovalo u tom smislu, da se eto ipak priča o ovim nekakvim temama. Naravno da postoji puno problema tu i to nije sporno uopšte. Sigurno da to može da se ispravlja, sigurno da to može da se ispravi i u vremenu. I siguran sam da ćemo jednostavno u jednom trenutku, kažem tako, probiti tu branu. Da će jednostavno ta brana da se otvori, da će te ustave da se otvore i da će jednostavno nastati neko malo drugačije vreme što se tiče napuštenih životinja. Ali mi kao svi, kao veterinari, kao država i tako dalje i tako dalje, moramo najviše da radimo na tome da se ispune zakonski okviri koji nalažu da pas do 3 meseca starosti mora da bude čipovan. I to je ono da ja bih recimo u zakon uveo da nijedan pas ne može da dobije rodovnik od recimo kinološkog saveza ako nije čipovan. Znači mora bude čipovan i taj čip mora da se nalazi u rodovniku i mora da ga čipuje ovlašćeno lice. Prema tome, sve to može da se rešava i treba krenuti, i treba krenuti u to da se to rešava i rešava se sad u jednoj manjoj, većoj meri i tako dalje. Svedoci smo svi toga, ali se nadam da će to da bude puno drugačije. Koliko bi pomogla veća svest kod ljudi da više udomljavaju pse, a da manje kupuju pse? Koliko je to važno? Pa, to bi pomoglo mnogo, zato što bi se sklonio veliki broj životinja sa ulice, ali... A kako bi se to radilo? Izvinite, sad mi je palo na pamet. Kako bi se to radilo ako, na primjer, ne može da se uđe u jedan azil? To je problem u mnogim prihvatilištima, znači gdje jednostavno sad u nekim ne možete da vršite udomljavanja trenutno. Ono što je jako bitno, znači da bi prihvatilišta uopšte mogla da rade, poučeni iskustvom u Srbiji i onome što se dešavalo svih zadnjih godina, jednostavno ja i mnogi ljudi smatramo da prihvatilišta bez nivo sektora ne mogu da rade. Naš predlog je da se bukvalno radnici koji rade tamo, ovo sve što se dešava, znači bojimo se da će proći za mjesec dana, kada spadne interesovanje, kada spadne interesovanje javnosti, nama javnost jeste potrebna, nama jesu potrebni ljudi koji mogu da rašire vest i svest o napuštenim životinjama. Naš predlog bi bio da bukvalno bude 1:1. Jedan radnik koji odredi lokalna samouprava, jedan radnik iz nivoa sektora koje delegira udruženje sa te teritorije, sa te opštine. Jeste vi zakonski probali sve što je u vašoj mogućnosti? Jeste li pokušali da tužite te azile zato što ne poštuju zakon koji kaže da NVO sektor mora da ima pristup? Verujte, pokušali smo sve, ali nažalost, kao što sam rekao i na startu, ovo nije baš normalna država u toj sferi gde je poštovanje zakona. Kada bi se zakon jednom ispoštovao, zakon dobrobiti životinja, vlada ga zna, on je radio na njemu, mi ne bi imali problem napuštenih životinja kroz nekih možda 2-3 godine, ne bi ga imali sigurno. Toliko bi se brzo to moglo rešiti? Toliko brzo, pogotovo sa ovolikim novcem koji je uložen, koji je završen, ali umjesto toga mi možemo da vidimo da se u tim mestima gde rade ti ljudi sa tim firmama zidaju vile, a psi su i dalje na ulici i dalje stradaju na najgore moguće načine. I što je najgore, u našim prihvatilištima psi jedu jedni druge. Znači, meni je jako žao to da govorim, ali to je istina. Znači, to je, imaju snimci, slike, fotografije, dokazi i to je strašno. Od gladi? Od gladi jedni druge jedu. Imate prihvatilište, na primjer, u Loznici gde po izveštajima naših ljudi sa terena, a to ljudi neće da pričaju o tome. Znači, oni su zadnji dan radnici u petak i ne vraćaju se do ponedjeljka. I naravno da psi izgladnuju, znači naravno da strada u tom kavezu najmanje pas. Jer uvijek je tako. Užas, užas. Hvala vam mnogo što ste došli, evo što smo popričali malo, možda bude neke koristi. Hvala najljepše na gostovanju. Naša zemlja je među neslavnim rekorderima u Evropi. Po broju obolelih od raka grlića materice, godišnje oboli oko 1500 žena, premine više od 700.
U 99% slučajeva rak grlića materice jeste povezan sa HPV infekcijom. Međutim, ovaj virus napada i muškarce. I tako da lekari apeluju na imunizaciju vakcinom protiv HPV virusa, kako dečaka, tako i devojčica. Humani papiloma virus, spolno prenosiva virusna infekcija, kojom smatra struka većina seksualno aktivnih ljudi bude zaražena. Država je o svom trošku od juna prošle godine uvela vakcinu protiv HPV virusa za uzrast od 9 do 19 godina. A šta misle građani? HPV vakcina, da ili ne? Pitanje je sad. Doduše, za one koji su upućeni u temu, jer je našu ekipu većina ljudi zaobišla uz argument ne znamo šta je HPV. Moraju da odluče od roditelja ili trebalo bi što se mene tiče? Naravno da treba, da. Mislim, to je jedini, ja mislim, način regularan da se zaštite. Mislim da ne treba. Što? Pa ne znam, kako može svako da odluči. Imam i ja decu. Neko hoće, neko neće. Zavisi. Dati informacije svima da bi mogli da odluče. I ostaviti struci zdravstvenoj. Da i ona kaže reč svoje. Ali stručnjaci kažu da bi trebalo da se vakcinišu i devojčice i dečaci. A čerko imam, pa vakcinisat će se čerka, da. Međutim, statistika stoji ovako. Zaključno sa 3. februarom 2023. godine, imunizacija HPV vakcinom započeta je ukupno kod 16.680 dece uzrasta od 9 do 19 godina, i to kod 3.290 dečaka i 13.570 devojčica. Imajući u vidu veličinu ciljne populacije, u cilju povećanja obuhvata neophodno je i dalje raditi na podizanju svesti i znanja o značaju HPV imunizacije među roditeljima i decom, ali i među zdravstvenim radnicima. Maloletnici koje smo sreli nisu znali niti šta je HPV, niti zašto je potrebna vakcinacija, a sudeći po ciframa koje je izneo Batut, posebno one za dečake, čini se da potpune informacije nemaju ni punoletni. To da li devojčica treba da primi vakcinu, stvarno ne treba da bude ni pitanje. O karcinomu grlića materice, makar su svi dovoljno čuli da znaju da je to neka strašna bolest i da to nemate, ne treba svaki roditelj devojčice, ne treba uopšte da se pita. Ali treba da ubedimo i dečake iz dva razloga. Prvi, oni su prenosioci ovog virusa, oni često prolaze potpuno asimptomatski, pa ćete time zaštititi i veliki broj žena. A tu je i drugi razlog. Muški pol također može dobiti kako benigne promene na grkljanu, benigne bradavice, odnosno genitalne bradavice ili kondilome. Isto tako mogu dobiti i karcinome, znači maligne tumore i na grkljanu i u zadnjem zidu ždrela i na penisu, u završnom delu debelog creva, tako da je vakcina jako dobra i preporučena, odnosno treba vakcinisati oba pola. Neznanje u kombinaciji sa strahom dovodi do toga da se roditelji, informisani putem interneta, opredeljuju za nevakcinaciju, objašnjava struka. Pa da razjasnimo, da li ova vakcina ima neželjenih efekata? Ona je nova samo zato što je besplatna ovde kod nas. U svetu se daje 15 godina, dato je 500 miliona doza, nisu zabeleženi neželjeni efekti. Meni je to tombola sa srećenim ovaj kraj. Neki dečak me danas na vakcinaciji pitao, ali boli ova vakcina? Ja sam čuo da pošto primam dve, jer smo im davali istovremeno ovo protiv difterije i tetanusa, ja kažem pa boli, ali boli dve sekunde. A ako je ne primiš, možda dobiješ karcinom jednog dana, valjda onda vredi da izdržiš baš te dve sekunde. On je rekao pa dobro, ajde, onda ću primiti. Irena Štikovac, Televizija Nova.